moja suvišća zračna priča. A koja suvišća zračna priča je to... Ne znam o kojoj ovaj rječi. Još to je sliši drugačije priče, ja ti ne bih sada ta priča iz prostog razloga što to treba nam da se sedi, da se to na ozbiljno razgovara. Potpuno ti čige bi stvari, da bi to nešto uradio. Dobar deo tih stvari je ovo što smo ovdje govorili, to pre svega ta provera podataka. Pored te provere podataka potrebno ti je uša, snuga smo da je to telefonski imenik, da znaš ljudi sa svih krajeva i svih oblasti saznati od nekoga nešto što onako ne reze, potrebno ti je da imaš dobar odnos sa mnogim tih ljudi koji jesu na izvoru informacija ti od njih dobijaš. 90% stvari na novinarstvu se pojavi na taj način što je neko odlučio da to govori o nečem. A ne tako što si ti došao od toga, ne znam što si nešto provalio, tako da dosta ima to za neki drugi put. Marijana Bucalić. Marijana. Izvoli. Ti imao nekak propori u terenu? Propori, kako je propori? Pa da mi je uzelo, da niste mi propori u terenu. Pa ja sam je, rekao sam, mislim da recimo to što se radio sa Borkom Lučić da je bilo potpuno sad šta je, ajde onako. Ja sam bio nezadovoljan iz prostog razloga što sam mislio da niste Borke svude izvuka. Ja sam mislio da očigledno, da sve to što sam se ja spremio, da uradim da nije bilo dovoljno da nije ljudima bilo jasno da je tu bilo veliko muvanje sa parama. Fakat jeste da te pare nisu išle direktno preko Borke i preko te njene banke na Kipru, ali je fakat da je ona smislila celu tu organizaciju. Sa način da ja dokažem, ja očigledno nisam imao dovoljno načina, nisam imao dovoljno znanja da to dokažem. Ja mislim da recimo zato taj razgovor bio neuspešan. Dakle, jedan drugi primjer. Ja je moja novina, znači tekstove ja u posljednje vreme apsolutno ne volim, je se vremeno, sve bio zajedno iz glavnog urednika Nina, došao meni i rekao da bi on radio, ne znam, te teme. Ja sam mu rekao, okej. Okay. Rekao je, ali to neće glavni urednik. Ja sam rekao, to je moj problem, ja ću urediti glavnog urednika, ali prvo da sedimo ti ja. No, uopšte me ne zanima da mi prepisuješ ostale norme. Hoće da mi uradiš ovo, istraživački. Dakle, znači, ti ćeš odčunati i osortiranje Srbije, kao što. Hoće da imam čume tog dečka i minimalno direktora tog njegovog preduzeća za putere. Hoće da imam sve ljude koji su učestvovali na svim tenderima na kojima je učestvovalo i čume. Hoće da imam njihove izjave, ko će da imam sve ponude, jednih, drugih i trećih. I da sve to uporedim. I da vidimo koliko je onda predstavno, koliko je asortirao čuma, koliko su asortirao i ostalo. Prošlo je nešto mesec dana prilike. Ako se sećate, to vreme su gotovo svi mediji bili kao kako je to čuma i to čovjek koji u vezi sa Zoranom Đinđićem dobio da asortira Srbiju i tu, ne znam, uzak koliko taj. Ja sam posle mesec dana pitao novinara šta je bilo. Kaže, ma ništa, propala priča. Kaže, zašto je propala priča? Kaže, pa sve je okej. Okay. Čovječe, pa i to je vest. Ako svi pišu da to nije u redu, onda je u redu da se napiše da to nije u redu. To je bilo stvarno izjave svih ovih ljudi. Čume je uzeo neke mašine na leasing, te mašine je uzeo na leasing zato što mu je neki bivši pomoćnik ministra za saobraćaj koji je 97. godine što predlagao ministarstvo da se uradi na nekim tim građevinskim firmama, da je to najaktivniji način, da su te mašine ubedljivo najaktivnije, da su te mašine ubedljivo najbrže, da ćete dobiti ono što drugi rade 10 dana, ali rade 2 dana, a ono što uradi košta 100 dinara, ovdje košta 10 dinara. Dakle, ja mislim da
taj tekst pokazuje u stvari, on ima jednu nameru da uradi i ta jedna namera je propala, on treba pokuša da je šume ćubre jedno i da Zoran Ljubić nije uzimao taj. Ta namera je propala, ali ovo drugo nije propala. Mislim da je to pitanje šta ti je propalo u stvari. Ali ja evo i dalje ostavim pri tome da taj razgovor sa Zvorkom, ja ne znam kako bi ga sada uradio. Sećate, Mlađan Ljubić je svremeno tvrdio da je Borka iznala na Kipar 8 milijardi maraka. Pa je onda rekao da je to 6 milijardi, pa je rekao da je to 4 milijardi. Pa je sve to na 2 milijardi. Pa je onda rekao da je Borka odličan bankar. Dakle, niko od njih nije uspio da provali način na koji je to kada je Borka radio. I niko od njih nije našao te to radio. Vladan Batić nešto tvrdi, ali još nije dokazao. I to što tvrdite u vama došli iz takvih tribunala, to oni pokušavaju doći od tih para, su mislili što te pare Miloševiće. Deo verovatno da jeste, ali ni oni ih nisu to našli. Tako da mislim da Zvorko ne bi ponovo razgovarao do to. To ne bi istražio do kraja, mislim, nema strke bez ove. Mislim, zašto bi smo zvali, recimo, u emisiju Cane, tako, ovaj, ti si kao švercovo cigarete. On ti kaže, kevet, ti kaže, kevet, kaže, pa ja kažem Kevin je nisim. E, možete zoveti Canet u emisiju ako imate jedan papir koji pokazuje da je on uvezao cigarete u Srbiju, pa ih izvezao u Bosnu, pa ih pratio u Srbiju. Tada imate papir, imate dokaz da je vaš odsam. Ako nemate to, nemojte da zoveti emisiju. Bez veze. Nemojte to da radite. Posebno mesec dana nešto malo više u emisiji. I prva tri pitanja su prilike bila, bio je isti uvod, sad tri pitanja, vi ste ismejavali ljudi koji su govorili da se ne treba držati zakona kao pijan plota, vi ste rekli da ćete se vi držati zakona kao pijan plota. Zašto ste Aleksandru Tijaniću postavili na mesto direktora televizije mimo zakona? To je prvo pitanje. Drugo je bilo da se traje kod Lapovića postavili mimo zakona i zaboravio sam veće pitanje koja je bila. Posle te emisije su sedeli Srećan Đujić, Aleksandar Nikitović, Koštunica i ja, i nešto Koštunica i ja pričali, Aleksandar Nikitović, šef kabineta, taj famozni. I ja sam tu Tivoa govorio, kupo, Koštunica. A ti mora sve ovo da pitaš? Da se ovo nešto govorio. Veze i nastavi smo razgovor. Boje i ja i onda je posle 5 minuta je ponov kupi kao, a ti morao se da pitaš. Ja sam pogledao po stolicu i rekao sam, Boje, imaš neki problem sa njim pitaš? Boje, naravno rekao. Niko ne zna šta to znači, ne znam ni on. I od tada više nije došao emisija. Što je problem.